Ćao. Dobrodošli nazad na moj kanal. Snimam Q&A. Rekla sam vam da sam snimila već jednom i slučajno obrisala, tako da idemo danas ponovo. Bilo je dosta pitanja, tako da krenut ćemo odmah. Se zahvalim svima vama koji mi ostavljate prelepe komentare. Znači, stvarno, svakog dana mi ostavljate komentare koji su prelepi i zaista puno mi je srce kad ih čitam. Prvo pitanje koje ću odgovoriti je pitanje koje me niko nije pitao, ali eto, osjećam potrebu da kažem svoje ime. Mislim da se stvarno nikad nisam predstavila do sada. Moje ime je Anđela i samim tim sledeće pitanje: koliko imaš godina? Imam 26 godina. 26 godina. Da li planiraš da snimaš uloge? Da, naravno. Biće uloga. Film Gordost i predrasuda, a komedija definitivno White Chicks, ko nije gledao, imate moju preporuku, obavezno pogledajte. Stariji je film, ali je vrhunska komedija, stvarno jako dobar film. Omiljena knjiga, ne mogu da kažem da mi je omiljena, međutim knjiga koja je stvarno ostavila onako, da kažem, najveći utisak na mene, jer je knjiga koju sam pročitala jako rano, to jest jako mlada, a knjiga je onako ozbiljnijeg sadržaja, onako malo je teža tematika i u pitanju je knjiga 1000 žutih sunaca. Ko zna, ko je čitao knjigu, zna o čemu se radi. Tematika je, kao što sam rekla, malo teža. Ja sam je pročitala dosta rano i samim tim nekako ta knjiga je meni ostala urezana u pamćenju i eto, mogu da kažem da je možda ta. Omiljeni grad Kragujevac. Najlepše ime mi je Mila, ali zašto? Ja imam rođenu sestru koja je mlađa od mene 18 godina i njoj sam ime dala ja, tako da sam ja njoj dala ime Mila, jer je to meni uvek bilo nekako prelepo ime. Tako da, eto, psi ili mačke. Ja sam do skoro definitivno bila tip osobe koja je više volila mačke. Ceo svoj život sam imala mačke, ceo svoj život sam čuvala mačke. Ja sam ona osoba koju kada vidite na ulici da juri za mačkama, to sam ja. Međutim, od kako imam psa, stvarno ne znam, to se malo, stvarno se to nekako promenilo. Ne svojom voljom, nekako ja kažem, zavukla mi se pod kožu, tako da sad sam onako 50-50 i mački psi. Omiljeni slatkiš iz detinjstva? Pa ne znam, možda Kinder Bueno, mada iskreno ja stvarno nemam omiljeni slatkiš, jer ja sve što je slatko može, dajte mi, znači što god da je slatko, sve mi daj, sve može. Najskuplji poklon koji si dobila? Pa ne znam, ne bih tome da pričam, stvarno. Dobijala sam lepe poklone, bile su od njih neki skuplji, ali eto, neću da pričam o tome. Omiljeno godišnje doba. Moje omiljeno godišnje doba je ili proleće ili jesen. Svejedno, znači to su me omiljena godišnja doba. Čaj ili kafa? Ubedljivo kafa, znači ja sam zavisnik od kafe, pijem crnotursku kafu, znači bez šećera, onu najjaču moguću, sa, ne znam, sa mnom, znači onu najjaču moguću, gorku, jaku, i popijem, ne znam, sigurno 5-3 na dan, nekad i 4,
neku kombinaciju i duga haljina. Sad šta više volim, nekako možda za svaki dan mi je bolje duga haljina. Za svaki dan prosto praktičnije je, ali na primjer šta sam voljela da nosim u toku ovog leta jeste onako duga uska haljina, tako da eto, to sam stalno nosila tokom ovog leta, pa eto, zavisi. Omiljeni Garmin, sad ovako, ja nemam omiljeni Garmin, međutim ono što je meni najbitnije u svakom make-up looku jeste je Golden Rose 200, ne znam koliko se vidi, Golden Rose 212, to je onako hladnija brownkasta nijansa i ona je meni osnova za svaki Garmin, za svaki sjaj, za apsolutno što god da stavim na usne, mora ti da ova olovka, tako da najbolji puder, ovo je puder koji sam najskorije probala. U pitanju je ovaj Aurin novi puder Hydra Matte u nijansi 012 Vanilla Silk. Stvarno top puder. Dakle, ovaj puder košta, ja mislim, nekih 700 dinara, makar sam ga ja toliko platila i da je skuplji sada, mislim da nije više od 1000 dinara. Stvarno svaku preporuku imate, bukvalno to što kaže Hydra Matte, kombinovanu kožu, tako da za kombinovanu kožu je odličan. Stvarno je nekako hidratantan, kao da imate, stavljate neku kremu, tako se lepo razmazuje, hidrira kožu, a opet sa druge strane suši se na mat, tako da eto, stvarno imate moju preporuku, probajte. Kažem, nije najbolji, probala sam mnogo boljih pudera, međutim, eto, za male pare, stvarno dobar puder, jedan od novih, koliko ja znam. Život u gradu ili na selu, pa ceo svoj život živim u gradu, tako da grad. Kažeš da voliš historijske drame, pa da li bi mogla izdvojiti neku porodicu kroz historiju koja ti je posebno zanimljiva, tipa Kraljevska, Carska i slično. Interesantan život Henry VIII i njegovih 6 žena. Kada bi mogla upoznati neku ličnost iz prošlosti, koja bi to bila? Mnogo volim tvoje video, hoćeš li snimati neku ulogu ili girl talk u budućnosti? Hvala ti puno, hvala ti od srca. Pa, ličnost iz prošlosti. Ne znam, eto, možda princesa Diana, ajde, na primjer. Hoćeš li snimati neku ulogu? Ulogu hoću, girl talk, pa ne znam, nisam razmišljala o tome, međutim, još neko mi je postavio ovo pitanje ranije i ukoliko postoji neka tema koja bi vam bila interesantna, možete slobodno ostaviti u komentarima, snimit ću. U kojoj državi bi voljela da živiš? Pa iskreno, ja volim život u Srbiji i ja bi stvarno voljela da ostanem u svojoj zemlji. Da li imaš koja ti je omiljena životinja? Pa rekla sam, pas ili mačka, svejedno. Da li imaš neki hobi pored snimanja ASMR video? Pa eto, mogu da kažem možda nokti. Radim sama svoje nokte i slivanje, ništa profesionalno, stvarno amater sam, radim samo sebi, međutim stvarno uživam u tome, baš mi je interesantno, volim tako da eksperimentišem, tako da, eto.
ASMR, tako da često i provlačim kroz moj YouTube te neke kao brže trigere, što znam da ne vole svi, ali ja jako volim taj brzi ASMR. Omiljeni domaći ili strani ASMR kreator? Strani, pa Nika ASMR je upisana na TikToku, mislim da ona nema na YouTubeu svoj kanal, to jest, ne znam, ja je makar ne pratim je na TikToku, ona snima live-ove, tako da ona snima live-ove, Ruskinja jedna je u pitanju, onako, baš mi je interesantno. Tiče domaćih, ja inače više gledam strane ASMR kreatore, ali što se tiče domaćih, u posljednje vreme gledam ASMR Pipi i ASMR Kiki i kog još, ne znam, Tinglita, isto i nju gledam ponekad. Eto, da, ajde da kažemo kanala. Kako bi opisala sebe u 3 reči? Joj, stvarno nisam dobra sa opisivanjem sebe. Stvarno nisam dobra u tome. Ne znam kako bih opisala sebe. Samo mogu da kažem da sam devica u horoskopu, tako da sam perfekcionista i to je kako dobra osobina, tako i loša. Možda kreativna i eto, lojalna. Mogu da kažem da sam lojalna jako u odnosima i u prijateljstvima. Da li voliš da putuješ i koje putovanje će ti zauvek ostati u sećanju? Volim da putujem, nisam nešto opsednuta putovanjem, ali volim. Omiljeno putovanje, mogu da kažem putovanje u Beč, ali zašto? Sad, grad kao grad jeste lep, međutim, omiljeno mesto koje sam stvarno imala želju ceo život da posjetim jeste dvorac Šembrun, onih istorijskih drama, da volim istoriju, tako da, ne znam, dvorac Šembrun je sve ono što ja volim i kad sam ušla tamo ja stvarno nisam znala gde pre da gledam i imate osjećaj kao da ste se stvarno vratili u to vreme i unutra i spolja je prelepo i samo onaj nameštaj neka kraljica da se pojavi iz one sobe, tako da eto to mogu da kažem. Kada si kako bi opisala svoj stil oblačenja? Pa ne znam, onako elegantno, ja volim elegantno, mada ponekad i sportska elegancija. Da li više voliš leto ili zimu? Pa ne znam, ne volim ekstremno ni jedno ni drugo, ne volim one ekstremne vrućine koje dođu u avgustu, opet ne volim ni ekstremnu hladnoću, mada bolje podnosim hladnu, tako da reći ću možda zima i leto do jula meseca, na primjer. Super si nastavi da snimaš videi, su ti baš opuštajući, odmorim se kad ih gledam. Hvala ti puno. Kada si otkrila ASMR-a i krenula da gledaš, koji je bio prvi ASMR artist koji si otkrila? Pa, ja sam stvarno davno počela da gledam ASMR-a i u to vreme kad sam ja počela da gledam nisam nešto ni obraćala pažnju na kreatore. Ja sam počela da gledam znate ono rezanje kao sapuna, gde oni režu kao neke sapune i seckaju onako na kockice, tako da eto to možda prvo. Omiljeni strani, a omiljeni naš ASMR artist, mislim da sam to rekla gore. Sa kim bi volila da snimiš collab video? Nisam razmišljala o tome. Top 5 triggera koje obožavaš i top 5 koje ne podnosiš i ne opuštaju te. Pa eto, rekla sam da sve što se tiče brzih triggera, sve to volim. Međutim, postoji samo jedan trigger koji ja ne volim, znači, a to je mljackanje hranom. Znači, mljackanje hranom i žvaka i tako to.
ali zašto ne snimam takve vrstu videa, snimiti nekad zbog vas, čisto eto da ispuštujem i to, ali stvarno to ne podnosim, to mi je jedan, znači ježim se, to mi je najgori trigger definitivno. Da li imaš fobiju od nečeg? Da, od visine, ogromnu fobiju imam od visine. Vrsta muzike koju voliš da slušaš i omiljeni umetnik. Što se tiče muzike, ja muziku obožavam i slušam apsolutno sve, što bi se reklo, od Silvane do Nirvane. Znači, slušam i narodnjake, i zabavno, i strano. Apsolutno sve, moja playlista je apsolutno sve, tako da ne znam, šta god, sve što mi prija, ja to slušam. Život bez slatkog ili život bez slanog? Definitivno život bez slanog, jer ja život bez slatkog ne bih mogla da zamislim. Ja sam ogromni ljubitelj slatkiša i stvarno mnogo slatkiša jedem, što znam da nije zdravo naravno, ali od djetinjstva volim slatko i ceo svoj život jedem slatko, tako da slatkiša ne bih mogla da se odreknem, a što se tiče slanih stvari apsolutno bih mogla. Život bez muzike ili društvenih mreža? Pa reći ću život bez društvenih mreža, zato što ja generalno, evo nadovezat ću se na sljedeće pitanje, mreža koju najviše koristiš. Ja generalno ne koristim nešto previše društvene mreže, uglavnom mreža koju najviše koristim je zapravo YouTube i možda malo Instagram, čisto zbog poruka, eto, ali stvarno nisam neki zavisnik društvene mreže i jako slabo ih koristim, baš slabo, ništa uglavnom mi ne postavljam, tako da moja omiljena društvena mreža je definitivno YouTube obožavam, tako da eto YouTube. I onda radije bih, ako bih mogla da odaberem, odabrala bih jednu aplikaciju, to je YouTube, gdje imam i muziku i sve, tako da omiljeni parfem, Gucci, Kelti, omiljeni komad šminke i odeće. Pa šminke, možda maskara, a odeće, pa ja jako volim, nije odeća, ali eto, dodatak, to su torbice jako volim. Celebrity crush, Channing Tatum. Da li imaš svoj zaštitni znak? Na primjer, nekim ženama je crveni karmin. Nadam se da znaš na šta mislim, da pa nemam neki zaštitni znak, mada ja uglavnom kada se šminkam se uglavnom isto, možda ste to mogli da primetite na videima, šminkam se isto i uglavnom imam ravno ispreklanu kosu, pa eto tako, taj ceo kompletan look, mogu da kažem da je možda zaštitni znak. Nemam ništa ovako da kažem posebno ili jednu stvar koju bih izdvojila. Koji je tvoj neki životni moto ili rečenica koja te gura kroz život, a voljela bi da ga podeliš sa nama? Odlomak iz jedne pesme, a to je život da stane ne sme, znači što god da se desi, život da stane ne sme i idemo dalje. Uspomene iz djetinjstva. Pa meni je, ono što je meni definitivno najlepše iz djetinjstva jesu, mislim da toga danas nema, nisam nešto primetila, mislim da danas toga nema, a to je da smo mi apsolutno svaki dan viseli na ulici i igrali se po ceo dan, od ujutro do uveče, naročito tokom letnjeg raspusta. Izašla bi cela naša ulica i susedne dve ulice, to bi bila gomila dece, igrali bi se, kažem, od ujutro do uveče i ušli bi u kuću samo da jedemo na 5 minuta, čisto ono na brzinu i odmah bi izlazili napolje, tako da definitivno to je nešto što mi je jako drago, što sam imala priliku da iskusim, jer, kažem, mislim da današnja deca nešto se i ne igraju napolje na ulici. Najlepše mesto koje si posjetila, i to sam odgovorila, koju čudnu kombinaciju hrane voliš? Čudna kombinacija, pa ne znam, ja apsolutno mogu sve da mešam.
nadam se da ste uživali u videu i nadam se da nisam propustila neko pitanje. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao, čao, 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 čao.